gospodin Milan Gosanović iz Srbije, kako ste? Veoma dobro, hvala. Jeste spremni, izvolite. Grejanje vam radi odlično. Odlično, izvolite. O, da mi je znati, o, da je meni znati, kako i dalje biti s tobom, a ne osjećat se robom. A sve što znam, sve što znam, sve što znam, naučio sam sam. O, da mi je stati, o, da je meni stati, kada moja glava radi velikom brzinom. Joj, šta ću sad, šta ću sad, šta ću sad. A sve što znam, sve što znam, sve što znam, moram ostati normalan. Kako da ti kažem nešto što ne znam ni sam. Moje ruke tebe traže svaki dan, al opet na kraju misli lakše ću sam. Sve što je lako uglavnom je glupo. Sve što je lako uglavnom je glupo. I kada stvari sebi postaviš tako, shvatiš zašto si glavu lupo. Jo, jer sve što je lako uglavnom je glupo. I kada stvari sebi postaviš tako, shvatiš, shvatiš zašto si glavu lupo. Joj,